pre svega bih htela se zahvalim svima koji su se odazvali pozivu i došli na današnji sastanak, koji predviđa upoznavanje udruženja koje se bave osobama sa invaliditetom sa našim radom i sa radom formirane komisije za planiranje u oblasti pristupačnosti objekata u javnom prostoru. Na inicijativu udruženja Fenix je sva ova ideja dobro nastala i Ana Bicarski će detaljnije reći o radu, da kažem, udruženja koji je inicirao uključivanje svih, da kažem, potrebnih aktera u rešavanju stvarima pristupačnosti. Dajte da ću reći Ana Bicarski da ona detaljnije o tome svemu kaže, a ja ću da opštine, da mogu da kažem, da opštine pruža podršku radu i celoj inicijativi, samim informiranjem koja će se baviti izradom analize ove pristupačnosti objekata. Izvolite. Hvala. Dobar dan svima i hvala što ste odvojili vreme na debatu s razgovorom na temu pristupačnosti. Fenix je ranije godina radio na polju pristupačnosti, izgradnja posjeta institucijama Baranje i Mačnjaka, ali prošle godine smo otišli korak dalje, formirali smo akcijni tim za pristupačnost u okviru projekta Bez prepreka i uz podršku kolega iz Beograda iz Udruženja za reviziju pristupačnosti i Centra za razvoj inkluzivnog društva napravili smo istraživanje i akcijni plan za pristupačnost. Istraživanje obuhvatilo 40 javnih objekata u gradu, to su zdravstvene institucije, obrazovne institucije socijalne zaštite i javnih preduzeća. U kojima je detaljno ispitan nivo pristupačnosti za sve tipove hendikepa i ustanovili smo da imamo 18 delimično pristupačnih objekata i 22 potpuno nepristupačna. Tako je nastala mapa pristupačnosti koju smo doneli danas da prezentujemo i na kojoj se vide žute i crvene ikonice. Zelenog polja pristupačnosti za sada nemamo ni jedan objekat. Tako da cilj akcijnog plana će biti da se nivo pristupačnosti objektima iz godine u godinu menja. Opština je podržala ovu našu inicijativu i formirana je komisija za pristupačnost preko koje ćemo koordinirati rad između institucija, organizacija osoba s invaliditetom i svih građana kako bismo mogli da po listi prioriteta radimo ono što je najhitnije, ono što je najrealnije da se obradi u narednom periodu. Eto, ja za sada toliko, pa da ću reći Aleksandri, koja se priključila našom akcijnom timu u komisiji za pristupačnost. I ja vam želim reći, pošto je učestvovalo i u pripremi akcijnog plana i istraživanja, kakvi su rezultati i kakvi planiramo dalje raditi. Hvala, Ana. Da, svima, ja sam Marija Aleksandra, inače arhitekta u Direkciji za gradnju i član akcijnog tima. I ja bih vam nešto kratko rekla o samom akcijnom planu. Ono što smo mi izradili jeste predlog akcijnog plana, pa smo zato nekako i vas pozvali da taj akcijni plan nekako probamo da definišemo i da prosto kasnije i prosto da na mail da vidite i date nam sugestije, ono kako smo mi videli da ovom stavili smo. U taj predlog potpunog akcijnog plana, ono što je neka njegova suština jeste definisanje ciljeva i to je nešto mi smo zaključili da imamo zakonodavstvo koje stoji potpuno na strani osoba sa invaliditetom i bilo kakvim hendikepom. Međutim, u praksi je situacija jako loša, imamo izuzetno nepristupačne objekte, tako da smo neke ciljeve podelili u stvari dve grupe. Jedna grupa ciljeva jesu kratkoročni ciljevi, a druga su dugoročni ciljevi. Kratkoročni ciljevi su pre svega bili podrška opštine koju smo dobili i opština je oformila komisiju. Takođe, ideja nam je da probamo da podignemo nivo svesti opštine i građana i lokalnih institucija o tome kakve je njima pristupačnost u objektima, što bi praktično značilo održavanje jednog sastanka sa direktorima
školski predškolski termini prosto njima stavili ovaj novit koliko su objekti nepristupačni. Jedan od tih kratkoročnih ciljeva, odnosno prosto to je više delovanje ovaj, onako akutno na objektima koji su trenutno u zgradi, kao što je gradski bazen ili neki drugi objekti, da smo već uspjeli da inicijativom ovaj, korigujemo neke eventualno male nedostatke koji bi omogućili kasnije apsolutno pristupačnosti objekata koji su u zgradi. To su ti neki kratkoročni dugoročni ciljevi, jesu možda desetogodišnji. Mi smo delili u neke dve grupe, možda bi prva faza bili ti petogodišnje realizacija i tu smatramo ovaj, da su pre svega jako prioritetni ovaj, objekti koji se tiču predškolskih, školskih ustanova i objekti zdravstvene zaštite. I da to u stvari budu prioriteti koji ćemo probati da realizujemo u narednih 5 godina, a da svi ostali objekti možda za narednih 10 godina ovaj, budu potpunosti pristupačni. Eto, ovo ovaj je sad jedan od kratkoročnih ciljeva ovaj, predstavljanja ovog akcionog plana i upoznavanje. Proći će sad jedan spisak pa ćemo mi da prosleđujemo dalje akcioni plan, pa eto se molili da vidite akcioni plan, čitate pa da date bilo kakvu sugestiju i komente da ono bude što bolje. Eto, opština je saglasna da i ona pruži podršku da taj prijedlog svakog akcionog plana koji ćemo vam proslediti bio što bolje i svrsishodnije. Takođe, jako bitno da će akcijni plan ići na usvajanje jer je lakše dobiti sredstva konkurisati na različitim fondovima ukoliko postoji jedna zakonska regulativa, odnosno ako postoji lokalni akcijni plan koji je usvojen od opštine i sami ćemo rešiti. Ja bih se zahvalila i saradnica ove ekipe. Mi nemamo baš mnogo vremena. Hvala, Aleksandra. Ja sam vam htjela da prepustim taj papir na meni da pišu vaše mailove kako bismo postavili i u akcijni plan. Ja ću vam sad dati jedan primjer akcijnog plana. Eto da ponesete, da pogledate o čemu se to radi. Ako imate neke ideje preko iz vaših, da kažem, sfera problema, da eto, dodate naravno i da se možda položi neki problem način koji da se reši i tako dalje. Sve svakako može da uđe u razmatranje. Tako da imate vremena da pogledate malo detaljnije, da se upustite malo više, budete da kažete temu i da svoje predloge da je radila istraživanja, odnosno upitnike nosila u da kako se popunjavali, da kaže svoje iskustvo u tog delu. Da, bila ideja da mi možda i pismeni put pokušavamo upitnik. Meni se činilo s osnovno na moje dugogodišnje iskustvo, da je daleko bolje da odem lično, da ja to vidim svojim očima i da čak je bilo veoma zgodno da samo učestvujem u postavljanju pitanja, odgovore i da komentarišemo šta se misli u pitanju koje je postavljeno. I uglavnom zaista u Pirotu većina ustanova nema pristupačnost, nema sredstva koje su namenjena i rezervisana. Svi više očekuju da to ona dođe iz humanitarne organizacije, što je malo nerealno, ali je bilo velike iznenađenja u nekim institucijama da su ljudi imali baš onako širok pogled na probleme, da žele da učestvuju. I najbitnije je bilo da ukoliko dođe do rekonstrukcije ili možda selidbe, izrade novih objekata, da imaju priliku da uvek misle o osobama s invaliditetom. Evo sad ću baš da vam kažem poslednje institucije koje sam aplikirala je bila elektrodistribucija. Oni će uskoro praviti rekonstrukciju tako što će povezati onaj prvi deo gde su šalter sale gde se plaća računi sa ostatkom zgrade i tom prilikom mogu adaptirati naravno i toalete i praviti stase i sve ono što ako imaju saznanja, ja se nadam da će imati pošto većina njih kopirali upitnike i videli u stvari šta je naša ideja i koji su ciljevi. Uglavnom, dakle, nije pristupačnost uočljiva, finansijske sredstva su skoro svima problem, ali većina sad zna potrebe invalida i imaće to uvijek. Ovo je samo
još samo da dodam, pošto kako smo krenuli gotovo godinu dana, kad smo imali prvi seminar i kako smo se okupili, kako smo tim potpuno dobrovoljno i volonterski želi da pomognemo Fenixu, stvari su se ipak promenile, odnosno krenuli su da bolje, uspeli smo da radimo, odradimo nekakve stvari. Radili smo projekat prilagođavanja sportske hale Kej, koji je gotov i postoji velika šansa da dobije neka sredstva kod konkursa. Odradili smo na inicijativu akcijnog tima se korigovao gradski bazen. Postoji je mogućnost da se isto desi iz omladinskog stadiona kad se radi u klubu nastavili. Tako da, eto nekako, svako od nas je radio pomalo i uspeli smo da neke stvari mrdnemo sa mesta, uspeli smo da dobijemo podršku i opštine, tako da eto, mislim da nam treba pomoć sa svih strana i da uđete svih aktera, tako da mislim da je dobro krenuo, da posle godinu dana imamo neke rezultate, imamo da možemo da kažemo da smo eto na inicijativu Fenixa oformili akcijni tim i da on opet ja bih rekao ima svesno za naravno nešto u stvari. Imamo podršku ministarstva za prostorno planiranje, naša mapa na njihovom sajtu, mislim, samo moramo podrška, nije finansijska, ali je to neka podrška, opet i to nešto. Da, to je učinjeno. I ono što je još jedan od ciljeva što će uskoro da se desi, mi ćemo da napravimo jednu prezentaciju sa detaljnom analizom koju ćemo da prezentujemo predstavnicima institucija koje su obuhvaćene akcijnim planom, tako da ćemo i njih do detalja informisati šta sve treba da se uradi u svojim objektima i na koji način da smo to mogli da rešimo. Da, imamo sad još jednu akciju, to je konkurs preko javnih radova. Probat ćemo da dobijemo arhitektu na 3 mjeseca koji bi radio isključivo poslove koji su vezani za poboljšanje vodne pristupačnosti i negde je plan da to možda budu 4 lokacije u gradu, tako da za 1-3 mjeseca imat ćemo još 4 gotova projekta, možda čak i više ako poslove bude nešto manje, u zavisnosti od toga da li će biti jedan arhitekta, tako da eto, imat ćemo još par projekata koji su gotovi za 3 mjeseca, pa možda još neke sredstva i povećanje pristupačnosti još nekoliko ovih.